Aha, evo ga. Ti si predstavljaju tu vaša. To ti smešno. Evo, polako, nemoj tako nakon. Pišu da sliči. Predsjednik Miriju. Prvi moj put. Ne znam kako. Čekaj. Ja sam mislio, znati da vam ti meni nešto lepo. Ti mi brati znači, ne, nemoj skupo. Ja sam ti lepo nešto. Mesto njega igra onaj drugi. Ti će mi staviš tamo. Kako zoveš, onaj... Ketchup man! Big ketchup! Ne, Doki se sakrio tamo. Zvonek. On sad traži, ajde, on je kao naš nešto, ono. Međutim, kao... Ajde, kao smo već u sezonu, pa će ti damo pare, znaš. I on, ladno, kao ajde, što jedno. I odradio, i opet može. I on sam već rekao, okej, da bi izvadio sve te pare.